ima slabašan signal ovaj za bas. E sad mi reci kakav hoćeš bas bubanj, hoćeš da bude puno onako zvuk, ono tunk, ili hoćeš da bude malo tačkastiji? Pa ja bih pre da bude tačkastiji. Nešto stavimo tu unutra, malo je kurac od zvuka, neku jaknu ili nešto, a? Ima onaj lavor moment, punk, punk, punk. Šupčine, jebe mamu, daj mi jebem, samo nek mi dođe još jedno ima da ih unakazim za ovo. Znači... Odlepljuje se ovo, jebem u mater. Živo mi zanima kako će ovo ispasti sve. Što? Pa mislim, jel, kao... Ne, super je, sve je okej. Okay. Da. Nego, me zanima kasnije kako budete naš ovo snimali. To. Snima. Pa, ne znam šta će to biti. Počinje snimanje. Sad treba odsvirati. Da. Idemo opet zato što ovaj je pikovalo tu na nekim momentima. Mislim da. Hoće čuti uopšte nešto od bubnja više. Si ga izlepio skroz. I opet u mikrofon. Zasro sam. Pa što, koji si ti? Pa sad ne znam, ali znam kad sam svirao da sam bio u fazonu, znaš. Znači, je pepti. Znači, to što sam znao.